Za ovim pregovaračkim stolom predstavnici vlade Srbije i misije MMF-a ove godine seli su treći put. Tema je opet ista. Kako popuniti manjak u državnoj kasi, ali i koji su to dodatni mehanizmi kojima bi se podigla efikasnost javnog sektora? Kako se moglo čuti, vladina ideja o reformi javne administracije pravi način za smanjenje javne potrošnje. Ipak, ekonomski analitičari koji su nekada učestvovali u pregovorima, ali i oni koji sada sede za pregovaračkim stolom se slažu, da će fond tražiti i mnogo ozbiljnije i konkretnije uštede. Dosta široko će se ići, oni ostaju do 4. novembra, znači to je jedan signal, da žele da provere ne samo ono što će se raditi u 2010. godini, ali naravno glavna tema će se vrtiti oko javne potrošnje i naročito oko toga ne samo 2010. nego i šta će se raditi u 2011. i 2012. Znači taj kratak rok i srednji rok. Biće pitanja vezana za trošenje države, za penzione fondove, kako će da se država zadužuje da bi pokrila fiskalni deficit. To su znači pitanja o kojima fond razgovara. Onim drugim strukturnim i mnogo važnijim pitanjima koje se mnogo teže rešavaju, o tome se ne razgovara jer to prosto nije ni mandat MMF-a. Koliko pažnje političari i mediji u Srbiji poklanjaju dogovoru sa MMF-om možda najbolje pokazuje to što je većina ljudi sa kojima smo razgovarali znala šta predstavlja MMF. Pa kako da ne znam, Međunarodni fond traže nešto, imaju neke interese, ali smo i bolji od njih. Da, ali nemam poverenja. Mi tražimo pare, zajam, one uslove kredita. Za razliku od sugrađana kojima ekonomija nije uža specijalnost, među onima koji se za to školuju, pronašli smo i one koji, kako su nam rekli, još nisu stigli do te lekcije. Monetarni fond, to je sve što znam, ne znam, nešto više. Da, tražimo pozajmicu zbog ove svetske ekonomske krize. Znači da se traže od Srbije, šta oni? Pa da povise poreze, PDV i tako to, mislim, zadužit ćemo se. Verovatno ovo oko valute i ono da, ne znam, oko kredita, investicija, tako. Kako je najavljeno, sa MMF-om se razgovara i da Srbija iz kreditnog aranžmana povuče 700 miliona evra, umesto planiranih 1,4 milijarde za drugu i treću ratu. Konstatovano je da se makroekonomska situacija u Srbiji znatno popravila i da nam više ne treba toliko novca.